Pančevačka publika i ovoga puta sa oduševljenjem je dočekala koncert svog sugrađanina Ivana Dinića, koji od 2012. godine tradicionalno svake godine održava koncert u svom gradu. Zadovoljni i nasmijani izašli su iz sale posle koncerta. Božanstveno, Ivan Dinić je nekad išao sa mnom u muzičku školu i mlađi on do duše od mene, ali ga znam još kad je bio tako dečačić i pratim njegov rad. Odlično. Kako je vama bilo na koncertu? Pa isto sam oduševljena, mislim, stvarno je izuzeta. Obradovala sam se i ulepšala mi je dan. Da li inače redovno dolazite na koncert Ivana Dinića? Ja ne živim stalno u Pančevu, pa kad sam ovdje onda dođem. Ivan Dinić je predivan, predivan, onako uvijek mlad, a nekako svi smo emotivno vezani za njega i valjda ga zato i volimo i cenimo i jedva čekamo sljedeći put. I sam Ivan Dinić kaže da su koncerti u Pančevu nešto posebno jer svira pred publikom kojeg uglavnom poznaje od malena. Zato se i trudi da uvijek izvede nov program Pančevcima i da se dobro osjeća i sam dok svira. Pokušavam da uvek nešto novo iznesem. Evo ovog puta je nov bio džeret koji sam sasvim slučajno dobio note iz Nemačke, koje su jako raritet i ja sam to, inače sam u životu njega mnogo slušao i zavoleo i oduševio sam se da mogu sada da ga sviram. Naravno, uvek se trudim da tako iskombinujem koncert, da svaki bude nešto novo. Da prvo, meni je jako važno da se dobro osjećam dok sviram i da taj program meni leži u tom momentu. Prošle godine u maju je održan koncert Poetsko veče, veče sonata klasičnih. Bio je Scarlatti, Haydn, Mozart, Beethoven i ovo je nešto sasvim drugo. Sad mogu da kažem da ovaj program prijemčljiviji za publiku. Za januar Ivan Dinić već ima zakazan koncert u Matici Srpskoj u Novom Sadu. Hoćete da vam ociram nešto za kraj? Ajde, samo za nas. Malo.